I evo nas, znači, danas mom drugu Vasi radimo laptop. Sad ću da vam pokažem kako je moj život bio interesantan i uzbudljiv pre vremena nego što sam postao YouTuber. Prvi korak je upalimo ovaj laptop. Ova mala džidža, trcoljak, mora da mu se podesi vrijeme i datum, dobro, F1 da se nastavi, a F2 da se uđe u setup, znači F2. I onda kažemo, danas je 10 sati, sad je 10 sati, 10, enter, 37, omg, ja sam kucao datum, ja sam kucao vrijeme u rubrici gdje je datum, dobro, hoće tome da se... Znači danas je 9.5, s tim što išlo bi 05.09, čini mi se da je 2022. godina. I sad je 10 sati i boga mi već 37 minuta, sekunde kojim jebe mater sekundama. Jel to, jes to je to. Imamo li još nešto ovdje što treba da podešavamo? Mislim da nema. Znači podesili smo vrijeme i datum. Maj 9. Smrt fašizmu i tebi sine. I izađemo iz BIOS-a, snimi izmene. Tada, za jednu večnost kasnije. Okej, on se butuje ili diže s oproštenjem ili učitava Windows 7. Ono kad kaže dobrodošli, a zapravo nismo nigde ni došli, mislim samo smo upalili uređaj. Gdje ba, šta ti meni dobrodošli, gdje sam došao, pička ti? Okej. I kao što se može vidjeti sa ovim laptopom ništa sporno nije, on radi. Zato što je Brano njemu već uradio Windows 7 i namučila me Windows 7 na ovom laptopu, a mi imamo, našao je Wi-Fi, jel? Nek bude javna mreža. Ja nemam pojma što, u stvari imam pojma, ali znači ide mi na živce kada traži ova. Ok, povezan je na Wi-Fi, sad, znači, moj drug Vaso, ili se zove Vaso, hoće da mu ova džidža, to je Delphi, Car Diagnostic, uređaj za dijagnosticiranje auta. Znači, tu imamo jako... jedna strana ide, USB ide u laptop, a druga strana ide u vaš auto, druga strana ide u auto i pomoću ovog Delphi Car Diagnostika se može dijagnosticirati, recimo, nezamenljiv alat da skontate da vam ne radi, recimo, prednji desni žmigavac. Ja stvarno ne znam kako su ljudi živjeli bez toga da bi autodiagnostika mogla da radi. A uzgled budi rečeno, ovo je opis posla koji meni nije posao. Ja radim računare. Ja ću raditi sistem na računaru, Windows, koji hoćeš, od Windowsa 98 do Windowsa 11. Ti biraj dijete, znači ja ću instalirati. To je moj posao. Također moj posao je i to da se, u slučaju da je pao već sistem ili virus, sistem nikad ne pada. Sistem nikad ne pada. Znači ono što se desi da Windows, obično Windows, ako pričamo o Windowsu, znači neće da se upali, ima štetu, ima neki problem. Ili je crko hard disk, ili je loš sektor na hard disku, ili je virus uništio butabilni zapis. Izvinjavam se. Ili nešto šesto, nikad Windows nije kriv, nije da sam ljubitelj neki Windowsa, ali i nije da ga branim, ali Windows nije taj koji je kriv kada sistem neće se upali. Moja uža specijalnost je u tim situacijama jedino ja na ovom regionu mogu da uradim, ja to zovem reanimacija Windowsa. To nije jednostavna procedura i nije jedinstvena procedura, znači varira od sistema do sistema,
ali mogu da vratim sistem nazad u ispravno stanje. To nije sistem restore, mada nekad koristim sistem restore, sa očuvanjem podataka, sa očuvanjem jebenih podataka. Moj drug Vaso to nije uradio. Znači, on je imao autodiagnostiku na ovom laptopu, radila je, znači sve lepo, fino, sjajno. I onda mu je, tako da kažemo, pao sistem i onda je on odneo nekom trećem licu i treće lice je uradio Windows od nule. I znate šta se tad desilo? Desilo se da čovjek izgubi instalirano sve što je bilo na računaru, a ujedno i autodiagnostiku. Sad, moj posao, koji to pak nije, ali eto, prihvatio sam se tog posla jer Vaso je moj drug, je da mu instaliram autodiagnostiku marke Delphi na ovaj laptop njegov, jer je to on ranije imao. Sad, brojni problemi su u ovoj priči. Kao prvo, Auto Delphi nije besplatan. Kao drugo, ja ne radim sa tim. Kao treće, ja nemam taj softver. Znači, eto, ako hoću to da mu uradim, znači torrent od 18 GB, pa ti gledaj gdje ćeš skinuti taj torrent, skinuli smo ga na ovaj USB, mislim koji Wi-Fi, ja to u zvoničnici ne mogu da skidam torrent od 18 GB, stvarno. I tako te neke, znači, turili smo, ako to kamera vidi s desne strane, USB, koji uz Božju pomoć ima treći torrent po redu, nije prvi, probao sam prva dva i sve je bilo ili torrent nije kompletan ili nešto, uglavnom to nije radilo. Sad ćemo da vidimo da li će raditi sa ovim trećim torrentom. Znači stavili smo USB, ako se to ovdje vidi, i Windows to vidi kao virtualni CD-ROM, dobro, nije. Svi vi obično idete na ovo žuto, Open Files, Open Folders to View Files. Ja volim da sve to lepo zatvorim i da otvorim desni klik, jer ovo je Windows 7, Total Commander, i da izaberem opciju pokreni ga kao administrator, jer mi trebaju administracijske privilegije na ovom programu, i pošto je Total Commander Shareware verzija, onda kliknut ćemo 2.2. I ovdje, ako to vidi kamera, imamo DS15E, ako to vidi kamera. To moje oči jedva vide, jer ovaj trculjak od laptopa stvarno svaka mu čast, ok. Znači, selektovat ćemo sve sa USB-a, to je ovo, sad postalo je crveno ako se to vidi. Delphi Cars 2015, to je na desnoj strani, a na lijevoj strani mi je hard disk C od laptopa. Isto DS150 iz nekog razloga voli to ime. I kliknut ćemo F5 copy. I sad ćemo kopirati sve, overwrite all, jer smo to već pokušavali ranije, overwrite all yes. I sad ćemo kopirati, kaže da mu treba 3 minuta, 3 minuta, šta malo, sad mu kaže da treba 5-6 minuta. Vrijeme je relativan pojam, čak i kod Einsteina. Šta možemo raditi? Sad procenjuje da mu treba 8 minuta, a možda sam trebao da stavim screen recorder software na ovaj laptop, ali eto, snimam sa svojom kamerom. Valjda će se bar nešto vidjeti, ako se ništa ne vidi, zatvorite, samo sklopi okice i zovi mi ime, ako je slika shit što ova kamera pravi, naravno, zovi mi ime, Bulma Soft. The file say blah blah truth is hidden or system, yes. Vidiš, ne možeš ti staviti da se nešto kopira i otići da kuvaš recimo sebi kafu, ne. Znači, računari su pohlepna bića koja traže vašu pažnju u svakom jebenom sekundu. Procenjuje da mu treba nekad 5, nekad 2 minuta, što je normalno jer veličina fajlova je variabilna. Ako se, kažem, ponovo, samo prethodni put nisam završio rečenicu, ako se slika na ovom trcoljku od laptopa ne vidi baš najbolje, stabilizovao se na 2 minuta, znači 2 minuta imamo, valjda neće izgoriti, upasti u zemlju, valjda ga neće, ne znam, mu se nešto desiti, dok ja dignem svoje cenjeno dupe zapravo i napravim sebi kafu, vidim da imam cirka 2 minute za to. Samo sklopi okice i zovi mi ime, Bulma Soft!
Naravno, Bulmastov. Za kafe za klinuša. Kažu da je kafa ukusnija ako se u džezvu prvo sturi šećer, pa onda kafa. Jebem li da ja nisam primijetio neku razliku, ja sam primijetio ako ne stavim šećer, kafa mi je znatno manje slatka. Ne znam zašto se to dešava, stvarno. Samo sklopi okice i zovi mi ime, i zovi... Bulmastov! Dobro, a ako je već kafa tu, i dalje kopira fajlove, gledam. Vidiš kako je moj život bio zanimljiv i uzbudljiv pre nego što sam počeo da budem YouTuber. Znači, vodio sam jako zanimljiv i uzbudljiv život. Vidiš, čekam da kopira fajlove. Za to vrijeme mogu da napravim sebi jednu Home Made cigaru. Inače treba napomenuti da je ovo USB 3.0 i da je USB koji sam sturio unutra isto USB 3.0 i treba mi pepeljar LD. Koliko još vremena? 30 sekundi, pa mogu da se porodim dok laptop kopira treći torrent za autodijagnostiku. Stvarno mogu da se porodim, odo po pepeljaru. Nema ništa lepše u životu nego kafa, cigare i da radiš laptop ili neki drugi uzaludni izazov koji ti neće biti plaćen u vašoj sredini. Znači onda se posle pitaš na šta sam ja sjebao 20 godina svog života. Eto na ovakve stvari! Sjebao sam 20 godina svog života na ovakve stvari. Gdje da aranžiram kafu da mi ne smeta? Možda tu... Ok, kopirao je fajlove, da vidim da je kopirao fajlove. U uslu koji sam zamisli čak i pročitao. Ajmo isprazniti kance đubre jer volim to da radim. Empty recycle bin, ja naturally, šalim se Windowsu na engleskom. Vidiš, mogu bi ga prevesti na srpski ako vas to hoće, vidiš, nisam ga to pitao, znači da li on... mislim, to mi je posao, a instalacija Delphi Car dijagnostike mi nije posao, ali to radimo, mislim, možda se jednog dana budem verao po skeli. Ako mi nije posao, znači kaže da se treba deinstalirati prethodne verzije, kako se to radi, pošto prethodne verzije nismo ni, hvala komšija, ping, ajde pokrenimo njegov kraker, run as administrator, dajem puno to run this application you must install one of the following version of Net Framework u pičku materinu. Znam da ga imam negdje, samo pitanje gdje. Delphi Cars. Znači mene jebe to što nemam, znači šta je rekao da mu treba do not installer Net Framework verzija 4.0.3. To nije na odmet Net Framework, to nije na odmet napisati, viš kad otvorim Notepad on to preklopi i onda to više ne vidim, divna. Ja volio obično pustim sebi neku muziku s radiona ili nešto dok radim, ali ako puštam muziku, znači net. Frame duplo ork, zapravo čak i piše tam. V 4.0.303
1.9. Vidiš, to mu treba. Vidimo na mom USB-u koji je, kliknemo mu OK, a zar nije mogu download link kad je već tako. Znači, na desnoj strani, zato volim Total Commander, je install sa D ili ti ono što ja radim, znači do net installer ili net framework, ajmo naći, da li ja to već imam možda na mom USB-u. Enter, pretraga. 4.0, ovo je 4.5. Hoće li biti srećan, je li ovo 4.5 novija verzija? Ja sam nemoj 4.5, valjda je to iz 2021. godine, da se da li je to. Da li je to tačan datum? Traži 4.0, ja imam 4. Ili 4.5. Aj, otkrijemo zajedno. Kliknuo sam da se instalira Net Framework, jer vidiš program koji bi trebao da licencira, da ne kažem krakuje Delphi, traži Net Framework. Ludilo. A Net Framework je nešto što je Microsoft izmislio i u principu pojednostavljeno rečeno, meni kao prvo, lično meni nije jasan. Znači, zašto bi aplikacija bila samostalna kada može da zavisi od plugina, a Net Framework mu dođe kao plugin. I onda možeš gomilu zajebancija, čitaj kako da kažem, nepoželjnih stvari da radiš sa Net Frameworkom, što mene nikad nije zanimalo. Uglavnom, Net Framework, živeo Net Framework čini da aplikacije budu ne samostalne i zavisne jedna od drugih. Jel molim te, Microsoft, reci mi, je to toliko truda samo da se dobije tvoj logo? Microsoft Net. Ajde, uradi nešto malo za promne, ja sam kafu skuvao, ti nisi ništa uradio, mislim. I dalje mi se vuče po umu ona pesma Samo sklopi okice i zovi mi ime Bulmasoft. I tako smo mi čekali, bar pijemo kafu i pušimo cigaru, znači cigara i kafa. Kafu neću iznad laptopa. Dobro, Microsoft Software Supplemental License Terms. Je li iko čitao ovo? Ja sam to nekad čitao. Ne pada mi na pamet da ponavljam loše korisničko iskustvo. Kliknuo sam I agree, I agree, i šopio sam install. Do you want setup to close your program? Setup has to update files, bla bla truć. Ja ne znam da je tu uopšte. Otvoren je Windows Presentation Foundation Font Cache. I zbog toga što je Windows Presentation Foundation Font Cache otvoren, a ja ne znam da je to uopšte otvoreno, otvoren je Total Commander, evo ga ovdje, otvoren je Notepad za beleške, koristim Notepad za beleške, Notepad je i stvoren za beleške, ali ja ne vidim da je otvoren Windows Presentation Foundation i pita me hoćeš li da ga ja zatvorim za tebe, hoćeš da mi kafu skuvaš za mene, molim te skuvaj mi kafu, ajde yes! I stop with the silly questions. Znači, ako se ovdje vidi na ovom trcoljku od ekrana laptopa koji ima jako dobru bateriju, može 5 sati da gura ovaj laptop. Dole piše, a siguran sam da se to ne vidi, installing Net Framework. Jao, kako je ovo uzbudljivo. Ovo je uzbudljivo, ljudi, mislim, moj čitav život 20 godina rasturao od uzbuđenja. Gdje sam ja spucao 20 godina. Zašto nisam postao YouTuber ranije? Instaliramo Net Framework u realnom vremenu. Ovo je solidan računar, laptop. Nije moj, ali solidan. Vidi kako je skočio indikator. Ne mogu čak ni indikatore da naprave da... Ja, dobro, ajde. Ja vidim da će ovaj video biti sve samo ne kratak. I opet mi se vrzma pesma po glavi, samo sklopi okice i zovi mi ime, i zovi mi Bulmasoft. Da, mogli biste malo da se subscribe-ujete na kanal, zašto da ne, mislim, neću vas pojesti, mogu vam, ne znam, laptop uraditi za pare ili tako nešto. Kafica.
i dalje instalira Net Framework na poprilično modernom, savremenom laptopu sa dobrom baterijom. Ja stvarno nemam više ideja što da kažem. Ostao sam speechless zato što originalna ideja mi je bila da ne pravim pauze dok se radi ovaj video, da vi vidite koliko je to zapravo dosadno. Deco, nemojte postajati serviseri računara, to je dosadno. Postanite youtuberi, to je zanimljivo. Sudeći po ovom donjem indikatoru, samo što nije. A sudeći po onom gornjem indikatoru like bi rekao da je već završio. Tako da mislim, hej, indikatori, ne služe ni za šta. Ah, kafica. Već čujem pitanje, prošlo je 20 minuta, šta si uradio za 20 minuta? Evo, ne znam, skuvao sam kafu, sredio sam sobu, ovo ono. A šta si ti uradio za 20 minuta? Pa upalio sam laptop i instalirao sam Net Framework za 20 minuta. Installation is complete, gledaj sad kad bude tražio restart. Znači, gledaj, sve vidim da će tražiti restart. Finish, klik. Šta sam ti rekao? You must restart your computer to complete the installation. If you choose restart later, applications dependent on the Net Framework may stop working. Wow. Dobro, eto, shop je restart now. Posmatraj šta će se desiti sa notepadom kad kliknem restart now. Do you want to save changes? No. No. God hell, okay. Gledaj sad, kao što vidim, gledam u, znao sam, configuring Windows updates, pa znaš šta očekivao, nisko, Microsoft je nisko, ok. U stvari taj Microsoft updates, otkud znam, možda je to ekran od samog Net Frameworka, mislim, ono se. I ja života. Ali zato tu je kasica. Mogao bi remove disk or other media, press any key to restart. Zaboravio sam da izvadim USB iz ovog kurca. Ok, izvadio sam USB, press any key to restart, dobro. Ali na tastaturi nema any key. Pritisnuo sam enter. Trebali su staviti na tastaturi any key. Jer lijepo piše press any key. What the fuck is any key? Bilo koje dugme. Ono dugme na kojem piše bilo koje. Bilo koje. I ponovo smo živi. Mada smo u crnom okruženju. Dobro, sad smo u plavičastom okruženju. Letnje plavo nebo koje ne postoji nigde više, samo u Microsoftovom logovu. Potrudili su se da unište plavetnilo letnjeg neba, svaka im čast. A zato su ga nama stavili na male ekrane laptopa dok se diže Windows 7. Eto ga, kao da se ništa nije desilo, znači ponovo se upalio i valjda uz Božiju pomoć i Billa Gatesa sad ima prokleti Net Framework za samo 25 jebenih minuta mog života. Bože, ne mogu verujem što radi. Ok, opet nam treba Total Commander jer ja to volim na taj način. Otvaramo Total Commander, da, hoću. I opet broj 2 jer je Shriver program. Ok, nismo stavili USB, valjda nam neće trebati više, valjda. Nikad ne rece nikad. I prvo što bih ja uradio ovdje je da opet pokrenem, neću da kažem krak, već Keygen. To je tako kulturno. Keygen, hoće li Keygen sad raditi? Vidi ga, hoće, ljubi ga bato, Keygen sad radi. Keygen nije mogao da radi bez Net Frameworka. Uzbudljivo.
Ok, sad otvaramo Delphi Cars, još uzbudljivije. Tražimo njegovu main ikonicu ili exe file. Se meni čini, našao sam ga. Evo ga ovdje, to čisto, napravit ćemo prečicu za main exe, send tu na radnu površinu i vidiš main se pojavio ovdje, evo se vidi ovdje, to je main, to je program koji želimo da instaliramo. Pošto rekoh imamo tragove od tog programa od ranije, jel to 11 sati, jeste 11 sati. Otvorit ćemo roaming, autocom, Delphi, evo ga Delphi. Vidim da sam pokušavao to da uradim. I Delphi Cars, bla, truć, ajde da... To je pametno rad, sve to lijepo, shift delete, prebrišem. Znači prebrisali smo, prebrisali smo sve vezano za Delphi. Ovo je jedan od trenutaka kada ja ne znam šta radim i mislim da znam, možda grešim, ali prebrisali smo sve iz roaming temp foldera što je vezano za Delphi i sad ćemo Delphi car diagnostiku pokrenuti kao administrator jer sam video publisher unknown, da. A to je Delphi. Pokrećemo ga kao administrator iz razloga što sam video na raznim forumima da to tako treba. Sad imamo, obratite pažnju na vrijeme, znači Delphi još nije otvorio svoj program, već pokazuje svoj logo. Obratite pažnju koliko dugo drži svoj jebeni logo na ekranu. Ja mogu odgledati 3 epizode Tropske vreline samo da se ono učita. Samo sklopi okice i zovi mi ime Bulmasoft. Da, dame i gospodo, i dalje drži logo na ekranu i nothing is happening, ništa se ne dešava. To je Delphi na solidno dobrom laptopu. Čekala sam da se otvori. Divno. Software activation. Ja. Congratulations on your purchase of Delphi diagnostic equipment. Please activate your software by calling the relevant phone number below to obtain your hardware key. A za one koji ne znaju engleski, eto, on se zavaljuje meni, debelo mi se duboko zavaljuje, što sam kupio njegov software za propratnu opremu i moli me da ga registrujem, to je moranje, moraš ga registrovati da dobiješ hardverski ključ. Interesant. I naglašava da će kolektovati privatne detalje tokom procesa. Ok, daje brojeve telefona u Velikoj Britaniji, Francuskoj i u Poland. Idemo na next, a možemo da abortiramo u svakom trenutku. You need to activate your software before you can start using it. Nastavlja da me ubeđuje kako je to dobro za mene. Morate aktivirati vaš software pre nego što možete da počnete da ga koristite. I kliknite forward arrow, napred strelicu desno da počnete registraciju. Ok, sad ja ovdje, to je sad nešto što ja nemam blage veze. Serijski broj, otkud ja znam, hardware key, otkud ja znam, product name, nemam pojma i software version, aha, dobro. Mislim, ja to ne znam. Ok. Sad, opet strelica desna. Učinite sigurnim da imate internet i da ste spremni za aktivaciju. Pa bio sam spreman prije pola sata, ajde sad. Start! Pazi sad ovo. Save or open file activation XML. Yes je save, no je open. Znači, ako hoću da snimim, treba da kliknem yes. A ako hoću da otvorim ključ koji sam već, da ne kažem reč, obradio za aktivaciju, da ne upotrebim reč krakovao, onda kliknem no, pošto smo ovamo tek otvorili ovaj kurac od aktivatora,
kliknut ću yes, a zar nisu mogli da naprave opciju save i open? Save umjesto yes i open umjesto no, vidiš, Delphi, dobro. Znači kliknut ću yes i time ću dobiti na radnoj površini, jel na desktopu, jeste na desktopu, opciju file activation file. I on kaže da već postoji od ranije, jer da, probao sam to od ranije, hoću overwrite, yes. Saved na radnu površinu pod imenom file activation, dobro. Zašto mi piše operation failed? Kada sam ga jasno i uspješno snimio, znači Delphi, znači Bože. Dobro, sad mi opet treba ćošak, makar ćošak od Total Commandera. Ja mislim da ovdje na zvesti nemam. Nemam, dobro. Idemo na korisnike, idemo na Vasilije user, idemo na radnu površinu, to bi bio desktop, tražimo desktop, evo ga desktop. I složimo po datumu, evo ga file activation, i sad to prevučemo, vid ne može se prevući. File activation, evo ga ovdje, neću da ga otvoriš, ask me later. Otvorio ga je u Microsoftovom Internet Exploreru koji je, to je tako dobro uraditi. Valjda nisam našto usvojio. Prevučemo ga, ne možemo ga prevući. Open and activate, dobro, kliknemo na open and activate i kažemo ovome da je na radnoj površini desktop i sve to je valjda, jeste, to je taj file. Kažemo otvori ga. I ovdje piše activation OK. Mudro oko posmatrača će početi da se češe po glavi. Kako activation OK? File je modifikovan u 11 sati i 5 minuta. Osvežimo tu informaciju u Total Commanderu. File je modifikovan u 11 sati i 7 minuta. Znači isti taj jebeni file je ovaj aktivator izmenio. A tu možeš da skontaš preko Total Commandera. Dobro. I sad ovdje na Delphi opet kliknemo Start, jer nisu bili kreativni. Nikako nisu bili kreativni. I sad treba da kažemo No, zato što u ovom dijalogu No je open. No. I sad Delphi damo ovako modifikovan file activation file. Kliknemo Open. I ništa se ne desi. Naravno, ostavit ćemo, daćemo u minut, 2, 3 večnost, 2 večnosti, 5 večnosti, možda mu treba vremena. Možda, ne znam. Znači, da nije otvorio nešto iza ekrana što često voli da uradi, pa ja ne vidim. Lijepo. Aha, kursor je zauzet. On misli, ljubi ga majka. Već sam pomislio da je program zamrznuo ili nešto, on misli. Ajde, znači, dobro, misli ti meni, misli. Verovatno misli o Pitagorinu, verovatno razmišlja o Pitagorinoj teoremi, majku mu jebem njegovu. I šta se sad desilo? Ja pipnuo ništa nisam, znači ja sam uzeo da nastavim sebi kafu. Šta se desilo? Delphi se, jel se zatvorio, šta? Ne, kapiram. Delphi je intuitivan kao guska u čumezu. Znaš kako je Delphi program intuitivan? Znači, intuitivan je kao da radiš nešto sa onim gusanom koji je, znači, u mraku čumeza zatvoren i toliko je Delphi intuitivan program. Ovaj video je već pola sata dug, a mi nismo ništa uradili. Pola sata mog života koje se nikad neće vratiti nazad. Napominjem da je ovo treći jebeni torrent po redu, 3 puta po 18 gigabajta sam skidao i to mi je hvala. Dobro. Mi ovdje imamo otvoren samo ovaj aktivator, da li on šta radi, jel on treba da bude, jel on ne treba da bude povezan na internet, vidiš. Neko kaže da treba, neko kaže da ne treba. Evo sad ćemo probat ćemo, ne znam, nemam ideja što da probamo. Probat ćemo da isključimo Wi-Fi.
Adapter settings od Wi-Fi not connected, one nije wireless je disable. Evo, sad nemamo internet na laptopu. I sad ću se napraviti lud, znači desni klik na Delphi i pokreni ga kao administrator. What the heck was happening with you? Ok, dobijamo njihov udarnički logo. I opet se ništa nije desilo. To je bio Delphi, dame i gospodo! Delphi, mater mu jebem! Ajde ovako, pošto opet sa taj Total Commander. Ovdje imamo da možemo da... Ovdje smo imali nekad davno, da smo mogli nekad davno, vidiš što više nemamo. Dobro. Znači imali smo mogućnost da vidimo šta se dešava s RAM memorijom, koji procesi se izvršavaju u RAM memoriji. Imali smo tu opciju, međutim ja sam radio System Restore da poništim neke stvari i vidiš što je poništilo sve, život je poništilo. Dobro. Ajmo početak hard diska C, ideš u ovaj DS150E kurac palac folder. Znači, a s druge strane ideš na roaming i tu je Delphi i tu je napravio folder koji zauzima 279 MB. Pogledajmo fajlove. Delphi Cars. Da li on sad nešto radi, pička mu materina? Da li on sad nešto radi ili ja treba da čekam ili treba da ga ubijem? To je uvijek bila dilema u ovakvim situacijama. Znači, nemam praktično iskustvo sa autodiagnostikom. Nemam. Vidim log, aplikacijski log aplikacije, šta se dešava aplikacije. Mogu misliti kako je... Could not load file or assembly automatic updater, verzija 2.6.16.0. To je zadnja stavka u uplogu, da ne može da učita automatic updater i iz tog razloga... A imao je internet, pazi, i iz tog razloga je program izgleda abortovao meni. Ne može da nađe neki fajl. Taj automatic updater kao fajl ne postoji u folderu, izgleda, znači da torrent koji sam skinuo opet nije kompletan ili kako to već ide. Lepo, nemam pojma. Ne mogu da verujem. Jel to znači da ja treba da skidam 4. torrent? Ajmo probati sve ovo isto iz početka, sa tom varijacijom da ćemo ga probati registrovati bez interneta. Znači brišemo sve što je do sad uradio. Uradili smo to, isključili smo internet, minimizirat ćemo ovo da možemo kasnije lakše da ponovo uključimo internet. Mislim da je desni klik, pokreni ga kao administrator, opet ćemo čekati 7 dugih godina da otvori jebeni program i to njegovu registraciju, majku mu. Znači još jedan put, sad smo bez interneta, ili tako? Dobro. Kako you need to activate bla bla truć, u redu, start. I već sam krakovao, tako da mogu odmah da uzmem ovaj aktivator. Kažem sa desktopa, kažem open i ništa ne diram. Ništa ja neću dirati da vidimo šta će se desiti. On kaže da treba da ima pristup internetu, a ovaj kaže
Na forumima da ne treba, pa ajde ti. Čekala sam i pokazao je svoj splash screen, ikonicu, sličicu. Brate mili, bar da kaže, čekaj, bar da kaže, ne mogu dalje zbog toga i toga, nego on se samo zatvori. On se lepo samo zatvori, znači ja se češem po glavi zašto. Ajmo opet Delphi Cars, da vidimo šta je uradio u uploadu. Could not load file or assembly automatic updater, verzija 2616, bla bla truć. Ja bi sad trebao da proguglam, a Google mi neće dati ništa korisno jer ne vjerujem da, znači, system cannot find the file specified. Pa to je lepo da se ubiješ. Ok, napravit ćemo pauzu jer dalje realno ništa ne možemo i ovaj torrent ne radi, znači napravit ćemo sad pauzu, ako ga uradim, a ako ga ne uradim, ubi me, ne znam šta da radim. Inače, ovo nije moja specijalnost, znači ako neko se razume u Delphi auto dijagnostiku, to je narodski rečeno ovaj kurac za onaj kurac, znači nek mi pošalje link ili nešto, znači za program koji će raditi. Mi smo već kontaktirali, Bulmasoft je već kontaktirao Delphi i Delphi nam je odgovorio naš software je na našem web sajtu, a nemam sad mogućnost da vam pokažem njihov web sajt je goli kurac, znači sajt im je boš. Ok, prekidam snimanje jer nemam dalje što da radim. Da vidimo nastavak ili drugi deo. Skidamo četvrti torrent i u međuvremenu otkrili smo da je Google Chrome kučka. Google Chrome ne da pristup Megi. A Mega je nešto novo u fazonu kao što su prije torrenti bili. Da bi mogao pristupiti Megi moram instalirati Firefox, što sam već pokušao i izbacio je your download was interrupted. It happens sometimes, dešava se nekad. Let's try something different. This download should work better for you. To piše ovdje. Evo ga, skinuo ga je. Firefox. Skinuo je Firefox. Moram instalirati jebeni Firefox da bi mogao da pristupim Megi Run, da bi mogao da skinem torrent, da bi video da ni taj torrent verovatno neće raditi, jel, takav je život, znači procedura, na kraju koje dobiješ kurac. Program name setup exe publisher unknown, zašto Mozilla nema, kako se zove, identifikaciju publishera? Mozilla Firefox nema identifikaciju ovoga publishera, je li to greška do Microsofta ili... Znači, nemam komentar, nemam reči. Ok, welcome to the Mozilla Firefox setup. Drugi put. Next. Standardno. Oću. Znači, ne bi kliktao ovdje da neću majku mu poljubim. Ajmo malo kameru. Ja se nadam da kamera to hvata. Ok, instaliramo Firefox, ali... Ok, launch Firefox now. Divno. I za 100 godina, jedna večnost kasnije. Ovo je stari sajt, zatvorit ćemo ga. Čekamo da se otvori jebeni Firefox. Čekala sam. Mozilu čitav dan. A vidi koliko je Mozilla opteretila CPU, dobro. Jao, vidi, imamo Mozilu, jao, srećan sam, znači nikad stotinu zahvalnica, kaže, da, divno, da li će Mozilla kao open source, bla bla, truć projekat moći da otvori Pass and Go ovaj link, gledaj sad, idemo na Megu, skidamo četvrti
download ovoga Delfija. 4. put našli smo ko zna koji link, možda je virus, možda je kriptogramski virus. Boli me kurac jer ovo nije moj laptop. Šalim se. Ok, 2017. revizija, 3 latest Delphi cars, working key, zip 1.4 GB, download. Inicijalizuje download. Sad to kamera ne vidi, piše da će završiti za 41 minut. Naravno, ako ne krahira umeđu vremenu, sad piše da će završiti za 38 minuta. 40 minuta. Varira to vrijeme. 41 jebeni minut pod uslovom da ne krahira. Znaš šta, ja ću ostaviti, da li ostavim kameru da snima 38-39 minuta ili ne, nisam toliko đubre. Napravit ću rez, pauzirat ću kameru, znači ostavit ćemo je da snima, ostavit ćemo laptop da preuzima 4. torrent, ja to zovem torrent, mislim file, pokušaj, znači sad je to mega, znači ostavit ćemo laptop da ovo skida, a kameru ćemo pauzirati, ok, kafica je tu, kafica je već i popijena, ok, pauziramo kameru sada. Dobrodošli nazad, 40 dugih minuta je prošlo. I iznenađenje, ovdje piše write error exception out of memory, result bla bla truć, ili u prijevodu omega file, zip file, koji hoću da skinem je 1,5 GB, a browser kad downloaduje velike fajlove na ovom laptopu nema toliko RAM memorije ili browser ne podržava to jer mega to enkriptuje, pa se to prilikom downloada on the fly usput dekriptuje. Znači kratak odgovor je vidi ne može, vidi, čak ni Mozilla ne može da skine ovaj, ja to zovem torrent, pišaj ga, nije torrent, ali recimo kao da je torrent. I dole dalje piše we recommend to you to install Mega Desktop app. Preporučuju da se instalira Mega Desktop aplikacija za download velikih fajlova, primjer radi u Chromu ili nešto dobro. Chrome ovo ne može ni da otvori inače. Ok, evo sad ćemo da kliknemo da instaliramo Mega Desktop app. Ja sam li kliknuo, pizdamo materina. Ja znam da se otvara. Znači da bismo instalirali jedan jebeni program za autodiagnostiku treba, ja ne znam da li gdje, imali neki lakši način, ja sam već išao na jebeni website od proizvođača koji nije bio, niti su mailom Mega Desktop App, easy automatic synchronization between you, your computer and your Mega Cloud, bla bla, truć Windows. Jel treba da kliknem na Windows ili trebam da, znači dobro to tako izgleda, bla bla, truć u redu. Windows. Sad, evo ga ovdje, skida se. Evo, sad je nestalo. Sad je gdje? Evo, skinuo, šta je uradio? Šta je uradio, pička mu materina? Aha, evo ga, Mega Setup 32 exe, blago meni, evo ga, skida je, majko mu je. Koliko zauzima ona? 45 megabajta, pih. I tako skidamo Mega Desktop App. Da bismo mogli da uživamo. Evo, vidite kako je moj život bio zanimljiv pre nego što sam postao jebeni YouTuber. O Bože, kako sam sjebao 20 godina svog života. Na ovakve gluposti! I dalje skidam Mega Sync Setup Desktop App za skidanje jebenog nešto što je pre 100 godina postojalo i zvali su se torrenti. Ne, nećemo više torrent, completed. Nego ćemo na Megu jebote, ok. Kliknuo sam. Da li želiš da pokreneš ovaj software? Pa eto, bilo bi lijepo, mislim, šta ja ti kažem, ok. Do you want to allow the following program from unknown publisher? Dobro, znači, pisalo je Mega, a Microsoft to je unknown publisher, da
izvrši promjene na vašem računaru. Nije moj računar. Ovo nije moj računar. Yes. Izaberite jezik. Ajde držimo se engleskog za početak. Dobrodošli u MegaSync 466 setup bla bla truć next. Ja se slažem ko instaliraj za sve korisnike ovog jebenog laptopa. MegaSync. Eto ga sad instalira. Mogu ovo minimizirati. Jao, što je lijepo plavo nebo, ali samo na desktopu računara. U stvarnosti nebo je sivo. Complete MegaSync, bar nešto da završi brzo. Run MegaSync now. Da, run jebeni MegaSync. O majku ti Božija. I gdje je sad ona? Aha, evo je, divno. Jel ja sad moram da pravim jebeni nalog? Da li je to moguće? Jel treba mi krv da dam? Čekaj, znači ja hoću da skinem jebeni nešto što ja zovem torrent tehnički. U suštini to je torrent, samo nije torrent nego je preko mega. U suštini to je torrent. Da su ni normalni. Znači, čekaj, znači login, create account. I nemam drugih opcija. Login ili kreiraj nalog da pokreneš. Dobro, evo, kreiraj nalog. Prvo ime Vasilije. Ja sam inače loš sa imenima. Prezime bude Milić, Nikić, ne znam, Nikić. Bez veze. Mail adresa. Šta ćemo mail adresu, pičku materiju? Vaso, samo Vaso, ne jebi me više ludoa@mail.com. Jesam smislio mail, svaka mi čast. Neka lozinka bude nešto, recimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jedinica. Ovaj nalog ne postoji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jedinica. Nadam se da ću se setiti da izrežem ovaj deo u editingu. Napravi jaču lozinku. Dobro. Evo nek ima slovo A na kraju. 10 jedinica je slaba lozinka. Ko će to pogoditi? I dalje. I veliko A na kraju. I veliko A na kraju. Eto kreira nalog. I sad treba provjerim inbox. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 A i veliko A i... Lijepo ne mogu da verim. Taj mail mora da bude važeći, vidiš, ne mogu ovako da izmislim mail. Znači ne mogu da koristim nego na novom, a jeste li sigurni? Da, siguran sam. Siguran sam da odustajem. Goni ovo u 3 ljudi, ja sam YouTuber, ja sam prestao da se zajebavam s ovim shitom. Znači ovo je za mene shit, plus što ovo nije moj posao. Ja ću raditi sistem, ja ću podići sistem na laptopu, ako mi je čef to da radim sada. Više mi nije čef bio, znači, Zvorničani su jako slabo plaćali. Znači, lepo ne znam, znači, ovdje treba 100 kuraca da se instalira jebeni software, GCD. Znači, pobacate CD-ove, ne kupite CD-ove, onda ja treba da izmišljam za vas software, ne ide to tako, brate. Ili instalirajte ovo vi! Znači, naučite malo engleski jezik, brate, ja sam YouTuber, nisam više serviser računara. Ajmo da završimo, sine, kada jednom započneš, onda i završi sranje. Ja ne znam kako je on to skinuo. Drugi računar je to skinuo. Imamo ne znam koji po redu, da li 5. torrent, da li 10. Ja to opet zovem torrentom, to nisu torrenti, već mega linkovi, kurčevi, palčevi. Zatvorimo sve što je na ekranu, jel kamera radi. Ok, idemo na USB. Imamo novi folder, on je 1, nešto gigabajta, gigabajt i nešto. Njega ćemo, očigledno moramo prvo da ga selektujemo. I onda ide na hard disk C ovog laptopa, početak hard diska, ćemo ga staviti u root.
ili u temp, vidi nemamo temp, ajde. Znači ide u root, znači na početak hard diska 1,5, 1,5 GB, kopira 1,5 GB, ima se, može se, evo ga, mašina kopira, treba mu izgleda minut, kad je download u pitanju, kad je preuzimanje fajlova sa USB-a, tu nije neki problem jer je brz USB, a ipak sad kaže da mu treba 3 minuta, dobro, 3 minuta za jebancije, zarekao sam se da ću ovo da uradim, da ću mom drugu Vasi i pored svega da instaliram Delphi autodiagnostiku, iako ja taj DVD nemam i ne radim sa autodiagnostikom, ali eto, zarekao sam se da ću to da uradim. Još 4 minuta na početku priče je bilo 2-3 minuta, sad je prošao minut, sad procenjujem da mu treba 4 minuta. To isto kao žena kad se sprema. Znači, dušo, za koliko ćeš? Pa sam ti već prije pola sata rekla da ću biti gotova za 5 minuta. Isto tako se osjećam. Znači, kopiraju se novi fajlovi. I puši se cigara. Jer volim kafu, cigaru i ovakve, kako da ih nazovem, izazove iz domena informatike. Ali od ovoga se ne može živjeti, bar ne u mojoj sredini, zato sam odlučio da budem YouTuber. Prođe 4 minuta, video njega kopira. Ok, imamo brand new folder, sad ćemo da prebrišemo prečicu od starog, jer stari nas nije usrećio. Prečica prebrisana, onda vidim da i ovdje imam prečicu od starog, to je samo prečica da ne pravi zabunu na ekranu i ona je prebrisana. I ovu aktivaciju kurac palac ću da prebrišem. Eksplicitno je rečeno da nema interneta tokom instalacije, znači to ćemo sad da isključimo, da nismo ni koristili. Change adapter settings, možda ima neki drugi način da se to uradi, ali evo ga, Wi-Fi disable. Wi-Fi je sad disable, ovaj laptop sad nije na internetu. Sad ćemo otvoriti folder od programa koji smo već uradili. Tražimo main.exe, evo ga. Pošalji main.exe, napravi prečicu desktop, da, evo novi program za autodiagnostiku koji treba instalirati. Isto tako ovu instalaciju fajl ćemo kopirati na radnu površinu. Dobro. To je uradio brzo. Onda ovdje u ovom folderu temp roaming Delphi je prazan, divno, bar nešto. I sad desni klik na ovaj program koji smo upravo kopirali, pokreni ga kao administrator, kažem da, pomolim se Bogu, Mariji, Svetoj della Salute. Ovo je totalno novo, ide pred kameru. Eto, pokrenuo sam ga i vidim ništa se nije desilo. Možda treba da se porodi, možda trebaju ćevapi da mu se naruče, možda će onda hteti. Znači, pokrenuo sam i vidim lampicu hard diska da nešto radi, što će biti dobro da nešto zapravo i uradi. Bar nema onog iritantnog splash ekrana. Valjda nije virušina, jebo ga ljebe. Čekala sam da se nešto desi i ništa se nije dešavalo. Ja lepo sam ga pokrenuo i šta sad? Treba li pismena molba u pisanom formatu da se taj program pokrene? Procesor je nešto radio, vidimo ovdje, ajde vidimo aplikacije. Notepad, networking i Total Commander aplikacija nije otvorena. Procesi, Explorer, bla bla, Truč, Notepad, pa ne, ništa. Servisi, performance, on lepo ništa ne radi. Lepo, ne mogu da verujem. Ajmo opet, znači desni klik na njega, pokreni ga kao administrator, kažem yes. Vrti nešto, vrti.
vrti i nevjerovatno ništa se nije desilo. Lepo, nemam ideja. Lepo, nemam ideja. Znači, pazi, to prvo, ja to ne radim. Ja ovo ne radim. Ovo nije moj posao. Drugo, zašto, druže, Vaso, nisi zvao mene da napravimo rezervnu kopiju pre instalacije sistema? Znači, lijepo ne mogu da verujem. Sad, ništa se ne dešava. Znači, ajde ovako, ja ću ovo zatvoriti. Ja ću restartovati računar. Možda treba da se restartuje, jer je umeđu vremenu iskoplit USB, jer smo vidjeli da nije srećan kada se restartuje, a sa spojenim USB-om u startu. Znači, kaži mi da ti kažem šta da mu radim. Ovaj video je prokleto dug video, znači, ajde šta da mu radim. Ali to je moj život bio prije 20 godina, 20 godina sam ovako razbijao glavu, razbijao svoj mozak, znači, ne bi li nekome nešto uradio, obavezno za male pare, znači, hvala Bogu sad sam YouTuber, evo dižemo sistem, restartujemo laptop ponovo, znači restartujemo laptop ponovo i da vidimo da li će u restartu biti ikakva izmjena. Pratim li šta je poenta? Znači poenta je da skidam 107 torenata, 112 mega linkova, a svaki zauzima po najmanje gigabajt. Jedan je zauzima 18 gigabajta i da vidim da to recimo ne radi ili ne znam, znači ljudi to u suštini prodaju, znači ja mi razumijem, znači da to, ali opet to je internet, znači ok, imamo restartovano govno, znači ajde vidimo šta smo radili, desni klik na ikonicu programa i ja, evo, to je to, znači ikonica je u redu, ajmo da desni klik pokreni kao administrator, da on vrti i ništa se ne desi. Lepo ne mogu da verujem. Eto što sam ja skinuo. Znači dao torrent, ja samo kažem torrent, znači ne znam šta. Šta da mu radim? Ajde šta da mu radim? Hajmo probati ovako, čisto eksperimentisanje. Znači, u folderu temp Delphi je prazan, znači nemamo tragove od prethodne verzije, a ovo govno ne radi ništa. Lijepo ne radi ništa. Ubodimo ponovo čip. A inače, znaš kako radi Mega? Mega radi na takav način da kad skineš da li 2-3 gigabajta moraš čekati dan da bi mogao da skineš naredna 3-4 gigabajta, jer tako radi Mega. Ajmo da probamo, sad ne znam koja je koja, evo ova recimo, to je 5 gigabajta program, a to što je stavio isto sliku unutra, stavi ga tu, to, sve ovo sa USB-a kopiraj ovamo, alright, all,
I to neće dugo trajati, jedno večnost ili dva. Šta je za mene večnost, jel tako? Mislim, ono, danguba. Da, hoću za sve. I kopira fajlove. Ovo tamo iza možemo i zatvoriti. Još jedan put da provjerimo, mašina nema internet, jel tako? Jest, tako je. Bar zvuk mogu podići na maksimum. Jao, ali je zvuk, ali je glasan, brate, mili. 2 minuta. Čekala sam. Ako neko ima Delphi autodiagnostiku 2015, nek pošalje link, jer ja nemam ideje. Probat ću ovu jednu raniju verziju, samo ću malo drugačije probati da instaliram, to sad hoću da uradim. Ja stvarno više nemam ideja šta da radim. Znači, pazi, nemam instalacijonu od tog programa, lepo nemam. Pokušao sam sve moguće načine, ne znam koliko verzija sam probao da skinem. Znači, najbolje što ispadne je instalira se, pokaže logo programa i dalje ne radi. Lepo ne radi. Znači, da li je do fajla, nije to jedan fajl, to je 1001 fajl, da li je do downloada, da li je do Boga oca, znači 100 đavola tu može da bude. Još 50 sekundi da kopira tamo neku verziju od Delphija. Znači... Bravo, kopirao je. Ok, ajmo sa Delphi Cars, nađemo Mine Exeyer. To pokreni kao administrator. Eto sad, to je druga verzija, nije druga već 102, nemam pojma više koliko sam iskinuo. Ona kad se pokrene pokaže logo. Internet smo isključili, mada i ranije je bio isključen, probao sam i tu varijaciju. Pokaže logo kao da je jedini na svijetu, pokaže logo kao da ništa drugo ne postoji. Brate, postoji Coca-Cola, pa ona ne drži toliko dugo taj logo, brate. Ajde, ukloni taj logo, učini nešto konstruktivno i korisno, mislim, stvarno. Dobro, uklonio je logo. Ok, congratulations, bla bla truć. You need to activate, zašto? Zašto software treba da se aktivira kada je dongle već kupljen? Ok, kažem start za aktivaciju, nemamo internet, kažem ne da otvorim ovaj aktivacioni fajl. Na radnoj površini to bi trebao da je ovaj, gledaj sad šta će se desiti, sad kad pukne ekran laptopa, klik. Ništa se nije desilo. Lepo se ništa jebeno nije desilo. Hajde opet, čisto možda sam, znači neću, instalacija, otvori i ništa se nije jebeno desilo. Ajmo ovako.
snimi ga, daj mu broj 2 u ovome. Snimi ga. Ok, i onda start. Ne, sad treba da imam 2. Jeste ova aktivacija, instalacija. Njega, ništa se nije desilo. Dobro, ajde ovako, ček sekunda, tebe treba da pomerimo, što se tako posesivan u pogledu ekrana. Šta imamo od data, dokumenti, driveri, firmware, redistribucija, verovatno nije tu, do net installer, installing Keygen, evo Keygena. Oj bože, šta ja radim, a trebao bi da radim YouTube, ok, otvori i aktiviraj, znači ovaj što sam stavio broj 2, otvori, on kaže aktivacija, ok, sad da se vratim u ovo govno, startuj, ne, i dalje imamo 2, to bi sad valjda bio ovaj, otvori i ništa se nije desilo. A njegov aktivator. Vrati mili, znači ja znam engleski jezik, ja znam raditi za računare, ali ovaj software jednostavno... Main is not responding! Wait for the program to respond. Microsoft Windows je iskočio sa porukom da main se ne odaziva. Hajmo sačekat, čisto evo, hajmo sačekat 5 minuta, znači, možda se čudo desi, ne znam. Stvarno ne znam, znači ja ništa ne diram, ja držim ruke iza leđa, mislim sa sobom, znači, je li on nešto uradio ljebac? Ajde reci mi je li nešto uradio, ček. Folder Delphi. Mogu gledati u Total Commanderu dok se nešto 241 megabajt je napravio u svom privremenom folderu. I šta sad? Mislim, šta dalje? Log od aplikacije. Could not load file or assembly automatic updater. Isto ko na početku priče, lepo, ne mogu da verujem. Šta će se desiti ako ga ponovo otvorim da email bar, hoće li krenuti iz početka sve? To je program koji pokaže svoj logo i zatvori se. Delphi je napravio jako dobar program koji pokaže svoj logo i zatvori se. Lijepo pokaže logo i zatvori se. Lijepo ne mogu da verujem. Ajde ovako, pošto imamo nekoliko različitih verzija, čisto da usporedimo recimo ovo. Fajlove od ove verzije da spojimo u fajlove od ove verzije, mislim, program je onako ne radi, sad mogu da pravim kajganu od njega. Mi ne pravimo programe, mi cedimo software. Ja. Lijepo ne mogu da verujem.
Dobro, sad sam spojio fajlove od dva različita downloada Delfija u jedan folder. To je ludilo inače. Ajmo probati da ga sad pokrenemo. Znači svašta može da se desi. A najvjerovatnije neće raditi. Mislim zašto nisam iznenađen. Evo, pokrenuo sam ga i to još kao administrator. Šta sam ti rekao? Nije se ništa desilo. Lepo, ne mogu da verujem. Evo sad. Vidi šta? Vidi ovo ljebati. Neću taj program uopšte. Uopšte neću taj program. I ne znam da li se vidi na kameri ovo malo čizlo što vrti, laptop je zauzet, evo sad još. Treba da aktiviraš software. Ali ja neću ovaj software. Sad piše pogrešan serijski broj. Kad sam spojio fajlove od dvije različite verzije programa, piše pogrešan serijski. A gdje vidi jebeni serijski broj? Nisam uopšte spojio ovaj car diagnostic, mislim, stvarno. Ajmo na D, imamo ovdje Delphi, možemo njega probati, to je prvi torrent, ja mislim da je ovaj na italijanskom, što sam skinuo, gdje mu je, njegov main exe, evo ga ovdje, i sati su prolazili, ovo je 2017, je li to bolje od 2015, ja pojma nemam, lepo pojma nemam, ajde probajmo ovo, samo da radi, jel? Veoma je važno da imate program koji će vam reći da vam ne radi prednji desni žmigavac. Mislim, ja ovo malo banalizujem, ali eto, to ispada tako. Znači, u procesu ovog rada vi uživate u slici programa koji nikad neće raditi na vašem laptopu. Nikad. Pa otvori se, jebem ti sve! Pazi, on ništa ne radi. On lepo, znači on pokazuje sliku, svoj logo, nema aktivnosti hard diska. Da, hvala što ste kupili, ovo je na ko zna kojem jeziku, ovo turski jezik, nemam pojma, dobro, ajde, bar tačan je serijski broj, bar on kaže da je tačan serijski broj. Eto, pokreni aktivaciju, nemamo interneta, tako piše da treba. Hoćemo, koju ćemo, evo ajde recimo ovu instalaciju, ovo registracioni fajl. Znači sad kliknuli smo, sad mi trebamo nešto da kliknemo ili će on sam, lepo ne znam. Vid majke ti ovdje samo osvane u tom ekranu. Procesor ne radi ništa, hard disk ne radi ništa. Znači, lijepo ne mogu da verujem. Ova verzija 2017, kada probajmo drugi instalaciju, ovaj registracioni. Ništa se nije desilo. Ajmo dodati ovdje broj 3. Kažemo Save. Dobro. Onda u ovome otvori i aktiviraj.
izaberemo file koji ima redni broj 3, kažemo otvori, sačekamo da error while opening activation file. Da, dešava se, ok. Verovatno ovaj program za krekovanje nije od te verzije. Ajde nađemo njegov crack, znači ovo mogu da zatvorim. Znači njegov crack bi bio crack, ružna reč, crack. Software licensing utility, jel tako? Ovdje, ovo je valjda, ako će ga otvoriti, jes to je. Znači, aktiviraj sad, bla bla truć. Kako je to? A ovdje se prevlači, jel? Ovdje se prevlači, dobro. Znači, ovo pa gdje prevučemo pičku materinu? Mislim, verzija 2017. A ovo je demo! Aha, ovo je demo, vidi, ovo je demo. Ovaj generator ne radi. Dobro, to je demo, cijelo vrijeme mi govori da je demo. Je li ovo full verzija ovoga programa? Dobro. To je valjda full verzija. I treći fajl je bio gdje se prevlači, brate mili. Gdje se prevlači? Ja ovdje moram da kucam serijski broj, dobro. 100251. Hardverski ključ, ovo je za Delphi. Za auto valjda. EGD, QED, dobro. Ovo je za Delphi Cars 2017. Delphi Cars 100251, valjda je to. Select activation file, aha, treba kliknem tu, dobro. I to je bio, zašto ne mogu da pomerim ovo? Treći pored, ok. Kaže Donex, eksportuje selektovani file kao instalaciju. A instalacija, udario sam prstom, ćošak sola, 3 installation, mislim da mu dam broj 3, pošto je to, ok, i kažem pokreni aktivaciju, nemamo interneta, ovdje kažem otvori file, to bi bio 3 installation file, i ako se sad ništa ne desi, ništa se nije desilo. Čisto gubljenje vremena. Lijepo, ne mogu da verujem. Hoću li prihvatiti ovaj drugi ranking? Neće. Ajde da mu dam internet. Evo, šta ćeš? Šta da mu radim? Da mu dam internet. Da mu dam internet, on neće raditi. Mislim, bez veze. Treći, ne dajemo internet već. Pokušavam ponovo. Program apsolutno ništa ne radi. Lijepo ništa ne radi. Koji god skinem, znači dođemo do aktivacije, a zašto se uopšte mora aktivirati kada
kada ima dongle jeboga lijepa, ne možeš znači ovaj program koristiti na drugom računaru džaba da ga kopiraš kad je hardverski znači vezan, hardware dependent, znači brate mili ja ne kapiram. Ajmo mu uključiti internet. Change adapter settings, to je ovaj ovdje, što mrzim kada su programi always on top, ok, enable je omogući Wi-Fi na ovom kursu od laptopa. Vidmajke piše enabling 100 godina. 100 godina piše enabling. Enable, divno, ok. Sada. Aktivacija. Ne. Ovaj treći file. I sa internetom isto ništa se nije desilo. Lijepo se ništa nije desilo. Nisam video glupi program. Lijepo nisam video. Nismo ništa uradili. Nisam iznenađen. I dame i gospodo, evo nas ponovo i opet. Znači, upalili smo ponovo ovaj laptop. Piše real time clock error. Pritisni F1 za continue, F2 to enter setup. Svaki put kad se ovo govno isključi, ono zaboravi datum i vrijeme, da vidimo sada je. System date 10 sati. Ne, system date ide 05:15 i neko kaže da je 2022. godina. Međutim, znam da su zajebavali kalendar u prošlosti, tako da uopšte ne mora znači da je ovo 2022. godina. System time 10 sa 0,3 sekunde me ne interesuju. Ok, snimi izmene i upali se. Dok se ova ljepota pali, radi resuming Windows. Resuming, ljubi ga bato. I vidim da se sad nešto resetovalo. The last attempt to resume the system from its previous location failed. Attempt to resume again. Continue with system resume ili delete restoration data. I proceed to system boot. Delete fucking motherfucker. Dok se on diže, mislim na laptop, ja tražim upaljač, mislim za cigaru. I evo ga, nakon samo 2 minuta i 28 sekundi, ovaj laptop se ponovo upalio za 2 minuta i 28 sekundi. Drugi ljudi naruče kafu u nekom restoranu ili kafiću, ali ne ja. Ja svoja 2 minuta i 28 sekundi utrošim na paljenje laptopa, a sada ovaj Kingston Data Traveler, baš mi je dobro ime, stvarno je Data Traveler, ima novu bocu za njega, novi torrent, naravno, probajmo ponovo. La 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 la, jao što sam srećan, la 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 la, ma umirem od radosti. Total Commander, pokreni ga kao administrator. Da, hoću. Mislim. I onda ovako, ajmo na D particiju. D particija je za podatke, a ovamo je USB čip. Ok.
I sad mi ovdje imamo samo 1,6 gigabajta. Interesantno, samo 1,6 gigabajta, ajde kopiraj to na laptop. To je 2017. Čisto da ne pobrkam koji je koji. Znači kopiramo verziju iz 2017. što mi je jedan YouTuber dao. Ako sam već tu mogu bi zip file kopirati, nek se nađe. Čekamo da se kopiraju fajlovi. Ja sam ovo mogao da izrežem, da skratim, ali moj život je ovakav, pa zašto onda skraćivati? Nemoj da mi ga skraćuješ. Čekala sam da se kopiraju fajlovi cijeli dan. Drugog života, znaš, ja nemam. Dok su drugi ljudi na pikniku, ja radim Vasi laptop. Uzgled, hvala YouTuberu posebno, hvala ako ovo govno bude čak i radilo. A hvala mu i onako, potrudio se čovjek da nađe i da mi pošalje instalacioni za ovaj Delphi, mislim, o tome je riječ. Fino kopirao je jedno, ajde i ovo. To je zip arhiva, to može da se radi u pozadini. Ajmo ići u onaj roaming folder gdje je temp folder od Delphija. I kažu da uzmeš lijepo sve i kažeš sve, shift, delete, brisanje, da prebrišeš. Da, hoću. Evo, hoću majku, hoću u gradsku čistoću. Sad to je 2017. revizija 3V final Delphi, znači 2017. je li to ono 1,6 gigabajta što malo pre rekao? Aman da jeste. Ok, otvorimo taj folder. Sad, sa radne površine ili ti desktopa također uklonimo sve tragove. Da ne ostaju tragovi prethodne instalacije. Znači registracije, krakova, bogova, budalaštinja, satana i ostalih. Znači, a vidiš, nakupilo ih se i koliko ih ima, nepotrebne ikonice. Main shortcut, to ću sa posebnim zadovoljstvom da prebrišem. Znači, ok, ja mislim da imamo sve. Sad treba skontati ovaj program, treba skontati, svaki je malo drugačiji. Šta imamo od exe fajlova? Main exe, naravno. Samo main exe, dobro. Main exe ćemo napraviti kao prečicu na radnu površinu od ovog, evo ga ovdje. Istaknimo je malo ovako. Sad nađemo kako se on registruje. A nisam pokrenuo instalaciju. Aha, našli smo Keygen. Radna površina. Dobro. Pokrenimo odmah Keygen. Očekujem da mi kaže da ne može na ovom laptopu da radi. Eto, pokrenuli smo ga i ništa se...
Vidio, čak se i otvorio, pa to je divno! Dobro, sad pokrenimo instalaciju glavnog programa, tu očekujem velike porođajne muke, možda će morati da ide na carski rez. Koliko li će on držati tu ikonicu? Znači čovjek lijepo može da odi do WC-a, da piša, da sere, da se okupa, da napravi dete, da porodi to dete, znači i da se vrati nazad i na laptopu se ništa novo nije desilo. Znači stvarno, mislim stvarno. Čekali smo da se otvori jebeni Delfi, čitav dan. Evo ga, već 10. minut, nismo ništa od ljudi za 10 minuta nađu simpatiju u kafiću, dogovore date. Ja za 10 minuta otvorim jebeni instalacioni od Delfi autodiagnostike. Stvarno nema smisla, znači. Zato sam prestao da se bavim jebenim računarima. Vidi ga, nešto se dešava, uklonio ikonicu, pa da li je to, wow, software activation, congratulations, to se čak i rimuje, on your purchase of Delphi diagnostic equipment, bla bla, truc, ok. Eto, znači, sad oni hoće da ih zovemo na telefon, hoću kurac. You need to activate your software before you can, dobro, hoću kurac. Sad, zabava počinje. Znači, serijski broj, jel ja to sad stvarno treba da kucam ovdje? Ja mislim da ne treba, znači, kliknem next, kažem start, valjda. Sve isto koji pre. File activation, save je yes, a open je no, znači treba mi da snimi, znači kliknem yes. I ajde nek bude da snim file activation, nek bude na desktopu, saved. User Vasilije, desktop, dobro. I evo ga ovdje, vidi, ne podržava drag and drop ili ti prevlačenje. Što sam ja uradio? Ne podržava. Aktiviraj file. Dobro. Znači, vidiš kako je to đubre od softvera, on hoće uvijek da bude on the top. Znači, ne mogu nešto staviti ispred, vidi što uradi. Kao da me je čuo i sklonio se, ali nije se, mislim, neće da program bude on the top, jebote. Sad, desktop to je valjda ovaj, uklonili smo sve ranije verzije, zar ne? Done! Ok. Dobili smo zeleno svetlo na ovom semaforu. I što sad? Export selected file installation XML. Ok, sad to je kao file installation. Save. Evo ga, novi file se pojavio, installation. Sad opet, jel kliknem na strelicu desno, ne kliknem na start. Veoma intuitivan program, sad kažem no za open, divno. I tražim file installation, ono je prethodno bilo file activation. Evo ga, installation, otvori. I ja ništa pipnuti neću. Piše da se ovo radi bez interneta, znači laptop nema interneta sada. Ja ništa pipnuti neću, ostavit ćemo ga, no istina, 13 minuta radimo, a ništa nismo uradili. Doslovce, ja gledam kako on stari i on verovatno gleda mene kako ja starim, a ništa se ne dešava. Znači, ovo je najnoviji, jel neko ukleo dobro, u principu, šta je trebalo da se uradi? Ako ti padne sistem,
a bitni su ti podaci ili instalirani programi ili bogovi na laptopu ili na računaru, a nemaš instalacioni CD, onda zovneš mene. Onda zovneš jebeno mene. Međutim, šta mi sad da radimo? Znači, ne možemo da instaliramo ni 2017. Evo, ništa se nije desilo. Lepo se ništa nije desilo. Šta se desilo? Ništa. Ja sam se guzio tamo, skidao sam 1,5 gigabajt ovoga torrenta. Čovjek se, ne kapiram, znači, lepo ne kapiram. A ovo nije nešto što ja znam, autodijagnostika i software za autodijagnostiku, znači, iskreno mene, pa ne znam kako da se izrazim, boli me kurac za to. Znači, lepo, ne mogu da verujem. Ajde makar da je dao neku error message, evo, da da error message, ok? Ali ne, ništa se nije desilo. Stojimo ja, stojimo on. Znači, stojimo mi, stojite vi, stojimo svi. Ništa se nije jebeno desilo. Pa jel valja ova registracija? Znači, šta, a lepo piše da treba da bude bez interneta, ne znam. Znači, dok to radi, neću ništa prekidati, dok to radi, vratimo, program je posesivan i ne dozvoljava da bude neka druga aplikacija on the top na ekranu dok je on aktivan. Imamo nešto što treba da znamo, ili Windows installer paket server runtime x86, šta je to, jebate, ajde instalirajmo, možda nam treba to. Microsoft SQL server. Welcome to the Microsoft SQL server compact setup. Ajde, instalirajmo. Ja prihvatam sve, znači živo, instaliraj UC program files Microsoft SQL server compact edition. La, gubimo vreme, znači, ajde što gubimo vreme, ali što ništa ne postižemo. To nije razlog da se ne zapali jedna cigara. A ja vidim po lampici od hard diska da on zapravo nešto čak i radi. To nešto je verovatno nova instalacija SQL servera, a iskreno, znači, da vidimo procesor, pa procesor i nije opterećen, a lijepo ne mogu da verujem. Hajde nek instalira SQL server čisto da instalirao ga je. Ma ja. Installation XML files, znači Delphi. Ne kapiram. Lijepo ne kapiram. Šezdeset robitni fajlovi i readme, dobro ima readme, ajde readme. If you have this error, unknown error during init, just copy and paste these files in the main folder. Just copy and paste unknown error during, mi smo ranije imali grešku da ne može neki update da uradi u samom startu. To je bila greška od prethodnih fijaskova, a ne ovo. Data. Dokument. Vidi, imamo manual. System requirements. Minimum Intel Pentium 2. Radi na Pentiumu 2.
400 MHz ili slično. Minimum Pentium 2. To je minimum Pentium 2. A sistem Windows 8, 7, Vista, Windows 2003, server, Windows... šta ovo piše u produžetku, jer se ne može pročitati zato što je program posesivan za ekran. Windows XP Series, a ne može... Windows XP Series Pack 3, 512 MB RAM. Pazi, procesor Pentium 2, a sistem Windows XP. Zašto ga nije napravio da može i na Windows 98, brate mili? Dobro, ajde sad. Znači, ovaj program nije zahtevan za procesor, to je zanimljivo. Za procesor nije zahtevan. Release, bla bla, truc. Driver. USB driver. To je za dongle, valjda. Vidi, ovdje imamo USB driver i ja. Ja ne mogu da shvatim, ne bi mi čovjek valjda poslao program koji ne radi, imao neka zajebancija ovdje što ja previđam, imali, znači ne kapiram. Korisnici, Vasilije, gdje je desktop? Slož po datumu, evo instalacija, aha, ovako, start, imam otvori, znači otvori, i nemoj sa desktopa, nemoj ovo što smo mi radili, već sa kompjutera, pa dobro, logično sa kompjutera, neće valjda sa česme, imamo dva hard diska, obično se imenuju hard disk C i hard disk D. Ja sam original, ja sam hard disk C imenovao kurac, a hard disk D sam imenovao pička. A privremeni folder je međunožje, da, tako sam imenovao stvari. Sad, znači, čisto, just for the fun of it. 2017, ok, ajde probajmo ovaj installation file. I ništa se nije desilo. Svaka mu čast. Da se konektujemo. Joj Bože, sad neće mi se poveći na moj Wi-Fi. Mislim, hajmo na internet. Settings saved on this computer for the network do not match the requirement of the network. Pazi reče, settings, dobro, save, znači dobro, a connect je sivo, imam connect što je sivo i properties što otvori ovaj, security, zašto ne možeš jednostavno zaboraviš Wi-Fi? Zašto ne možeš da zaboraviš Wi-Fi, ja? Ne mogu da verujem. Lepo ne mogu da verujem. Open network and sharing. Manage wireless networks. Bulmasoft. Čekaj, desni, jel se može kliknuti na jebeni Bulmasoft? Dobro.
Remove network, tu, da, dobro. Zašto Windows nije mogao u svojoj prečicama i Gloriju da, ok, sad može se poveže, valjda. I opet mi program Delphi posesivno oduzima ekran, smeta mi. Ok. Ok. Jesmo li se? Uvezali smo se. Nek bude javna mreža. Ne znam šta to znači. Hoćemo probati sad. Open je ne. Instalacija, otvori. Ok. Nakon 25 minuta neuspješnog, ja mislim da ću kliknuti ovo abort dugme i lijepo zatvoriti sve i otići na Drinu da pecam ili neću pecati, ne znam, znači ja odustajem od ovog govneta, shut down. Pazi, sad mu treba 100 godina i da se ugasi. Tačno mu treba 100 godina i da se ugasi. Gdje mi je čekić, majku mu jebem? Sad ću ja njega ugasiti, znači na moj način. Hej, što ipak ne bismo probali ponovo? Skontao sam da možda ovom programu fali dobre vibracije. Pa smo uključili play radio, jesam dobro izgovorio, play radio koji se ne čuje od mene u pozadini. Znači možda će sve isto samo uz dobre vibracije, ako ga okružimo dobrim vibracijama, moći da se instalira pička mu materina njegova, a možda i neće, ostaje da se vidi. Vidi ga, vidi, to uzbuđenje, vidi dobre vibracije, next majku ti jebem, next, idi, start, open, ponavljamo dobre vibracije, mislim, instalacija, da, open, i ništa se nije jebeno desilo. Znači, ostane u ekranu kao da je popišan. Ne želim da ovo propustim. Lepo ne želim ovo da propustim.
Ma neće rad, ba, džaba se trudim. Jao vidi, opet je vratio svoju govnavu ustranu sliku koja stoji na ekranu 1000 godina plus. A da li je to moguće? Da li je to moguće? 2017. je izgleda jebeno instalirana. To je to, moj posao je uspešno završen, odu da pecam ili ne znam nešto. Imamo sličicu na ekranu, sličica stoji 10.000 godina. I to izgleda radi. To izgleda radi. Delphi 2017. Ja ću iz nje izaći i odoh da pecam ili nešto. Moj posao je završen! Uspešno, hvalim te Bože.